U kom smislu divlja? U kom smislu divlja? Pitaj ga. U kom smislu, kako misli divlja? Šta divlja svinja? Je li on normalan? Pa nije divlja svinja, Boga njegov, Beli je Landras. Podivljala. Pa podivlja. Pa 6 mjeseci je u ritu bila. Pa sam joj ja odotero s plavom. Što je on nju uzimo? Šta? Da. I šta kaže? Neće. Mi smo rekla da ćemo platiti. Au. U mater... Ne psujem. Eto, ne psujem. Nisam opsovo. Šta? Ja nervozan. Pa mogu da budem jednom i ja nervozan. Šta ima veze što sam nervozan? I jednom i ja mogu da budem nervozan. Ostavim vas da uradite jednu stvar. Vi ne možete da uradite ništa. Kod nisam tero kod aptanta u čurug. E, najboj se ti meže. Daj mi ga na telefon. Halo? Dobro, šta je sad? Pa daj, ne boj zajebavat. Pa što mi nisi ranije rekao, ja bi otero u čuru kod apta. Pa za... Hiljade si ih zaklo, klao strujom, nože maljem, nemoj zajebavat. Šta je problem? Platit ćemo. Evo, platit ćemo ne u mesu. Halo? Pa nemoš ti. Halo? Pa nebda si, e, čovječe, plivajući zamajac koji pređe 50.000 pa crkne ne bi izdržao. Je li tu onaj Duško? Nije Duško tu. E sad će biti, sad će biti u ladici. Vrati, možda će mi trebati. A treba. A daj, nemoj zajebavati. Kad ga ne znaš staviti, ja ću ga držati u ladici. Ajde, nije Duško tu odšao, brate mili. Prije 3 dana odšao u Petrovac dolje, ima u Koloniću sahranu tetkom, ona umrla. Bosa, kako ljudi. Se zove. Prolazim pored pijace. A čavarci mirišu. A meni... Evo šta su mi poslali jutra za doručak. Poneš što ja sam moram da jedem. Kao trebaju ti vlakna faliti, ne znam, vadili mi krv. Fali ti proteina, fali... A čvarci... Ne spominji mi čvarke! Čemu ovaj izliv ludila i besnila? Šta sam rekao? Što, nemam pravo da budem besan, šta? Pitan. Imam ja pravo jednom da budem besan u životu. Pa imam ja pravo... Jedan stvar vi ostavi, ne možete da uradite jednu stvar. Ček, sačekajte. Sačekaj. Šta se dešava? Šta se dešava? Ide koji dojde. Svake godine? Ne, ovo Boška stvarno će, nema smisla. Vidi, prestani, nateraćeš me na zlo. Nateraćeš me dobro, na zlo. Dobro, Đoko, šta sam rekao? Izvinjavam se, ne, evo. Prestani, ja, evo, prestani. Ja ću se... To što ako treba otići u kući... Drugi sranja podastir za dorčak i ti to ždereš, ne moraš ti biti nervozan zbog toga. Ja samo rekao da dolazi... Ti podižeš nervozu. Došao, ja! Đoko, ja sjedli, bilo je savršeno mirno. Izvin, Đoko. 29. sam rekao... Kao i svake godine. Šta je specijalno oko ovog 29. Jel dolazi neka bitna stranka? Ko? Da šta je? Nemam kode za konje. Stranku? E daj, ajde, je, odjebi, ajde. O, u te... Stvarno, ne znaš kada je dosta. Neću pričati više, okej. Okay. Ti za ti nervoz, Boškić, pa kako je 29. Šta je 29. u Vojvodini? Ovdje dobro. Ljudi za taj datum kolju. Krmad kolju. Razumiješ, zato što je nekad to bio državni praznik, pa bio slobodan dan, bilo hladno i to se stvorilo kao običaj, jel? A moramo sve objasniti. Slučaj. Kod nas u kraju nije bilo toliko to vezano striktno. Isto trebalo biti hladno, razumiješ ti, nije bilo dobro. Gdje se ču... Ali da kažem kao kad ima okay, i šta hvala. Ima, razumiješ ti. Ali, pa čekaj ti zato pitaš za Duška. Ali, pa tebe Žiko svake godine, bar je ranije bilo da te on kolje. Neće klati. Žiko neće da kolje. Neće. Bojim se. Bojim se, ostavi me. Pa što me jebate sunce? Šta mu je? Znaš da je njemu krmačan? Pre par godina umalo otkinula testise. Aj, mate. Mislim, nije to strašno, znaš. Znam, ali ne priča o tome. Pa ne znam da li ga je sramo. Znaš što su oni zašili, nije to. Odnos sam ja taj što je bio, ali gadno je to za videti. Inače je okej. Okay. Možda ga je sramota, izme... znaš. Ne znam, ali se boji. Boji se, kaže, ušao mu je strah krmača i mađa, nije zajebancio 400 kila krmača. Mislim, on je tu dotero, izritani sam i ja dotero, pa što si tu dotero? I šta sad neće, jel? Neće. Neće da priđe. Možda može strujom, a? Ne znam ko mi je dao makaze. Pa ili maljem. Šta da maljem treba prići, ali? Daj, povratiću, nemoj ti... Neće. Neće ni malj, ni struja, stočni ni pištol, neće. Stočni pištol, neće. I malo stočni pištol, samo da je dekne, neće. Neće ništa. Ja ću ostalo, rekao Borije, i beži, ne gledaj šta se dešava, izleći, jedno ti rakija u prozoru, neće. Ja ću je šuriti, ja ću, ako je živa, mene će. Ako ostane, mene će. Neće. Pa dobro, nezgodno to utjer, znaš. A do, koga, znaš šta, koga jedno mleko peče i u jogu duva, jebi ga. Uzde to strah, znaš. Svinja mora gadno uvesti. Samo jedan čovjek u ruku otkinuo.
A kaži mi, kod vas u kraju najviše manj, jel? Bo. Ja znaš ti manjem, da. Inšallah. A šta misliš da dođeš, šta vidiš? Pa, da je, samo da probamo. Mislim, nule u svincu, ne znam, vidi mačku platiću. Ne znam, Đoko, ne znam. Platit ću u mesu, u kobasicama ćemo platiti. Ne, nemoj ti mesma, ne do toga. Drugo je tu, to je, brati, meli, u ritu. Kramača iz rita, razumiješ ti. Pa ti to moraš nositi onoj veterinarima. Ma ne, hoće što vidim, nema ništa, u ritu nema ništa. Ma zeba, pa našte stane trihineloze? Nema, stvarno ne. Ja sam trihineloze, bojim kod đavo krsta bježim. Pa to je crv, Đoko. To je crv, on tebi uđe u organizam, uđe u srčani mišić, radi šta hoće. Razumiješ ti? Pa to je krmača, što ko zna u rijeti toliko? Pa što ako je pojela pacova? Šta je? Šta? Pacova ako je pojela. Ili crkotine. Dragane. Ona rije po crkotine, razumiješ ti, svinja je sve. Dovoljno je pacova jednog da je gricnula, razumiješ ti, tu uđe ta trihineloza, razumiješ ti. Tako da, mislim, ja sam ne bi petljao s tim iz rijeta. Drugo, da si ti uzeo to neđe od nekog seljaka, pa s pečatom, ovako. Mi znate, a topite čvake? Svoje? Mislim, ne kupovne, nego druže. Tebi na znanje čuj i počuj. Kod mene sem možda nešto malo. Nema ništa kupovno. Ja da sam virtuoz čvaraka.